35-godišnji Aleksandar Kalabić iz Valjeva već 15 godina vodi bitku protiv dijagnostikovane multiple skleroze. Kao osoba sa invaliditetom nevidljiv je za državu, institucije i društvo, ali ne i za svoju porodicu i prijatelje. Muzika, pozitivan stav i zdrava ishrana su ono što, pored porodice i prijatelja, Aleksandru pomaže da se bori protiv bolesti koja mu je, zgrčivši mišiće, oduzela mogućnost da hoda, igra folklor, svira gitaru, normalno spava i govori, kako on kaže, da bude ono što je nekada bio. Pa jednostavno u tom trenutku nisam razmišljao, ja ne znam šta je to. Nisam imao pojma i predstavu šta je autoimuno obolenje, bilo šta. Tako da palo mi onako malo teško, jer ja sam od 87. godine do 2003. godine bio aktivan igrač u folkloru, znači za mene nepoznanica bila bilo kakva bolest. I to onda u jednom momentu, znači kad sam morao da prestanem da igram, kad nisam smjela da se zamaram, veoma teško mi je onako palo, mislim, i da prihvatim, i mnogo godina mi je trebalo da prihvatim svoje obolenje, ne zato što sam se ja razboleo, već iz tog razloga kako će me drugi ljudi prihvatiti. Znači, ja sam se zatvorio u sebe, povukao sam se, razmišljao sam o tome šta će ljudi reći kada me vide, šta će biti kada me vide sa štapom, sa hodalicom, ne daj Bože jednog dana u kolicima, pa evo, sada koristim kolica, ali... Sve je počelo odlaskom u Vršac na služenje vojnog roka kada je Aleksandar imao 21 godinu. I posle vakcinacije, iako se tadašnji lekari ne bi složili sa mnom, ja sam dobio visoku temperaturu i naišao na nerazumevanje starešina tadašnjih koje sam imao tamo. Nisam pušten u stacionar da skinem temperaturu, jednostavno se srušio. Tako da, zahvaljujući nekim ljudima sa Vojno-medicinskog centra, kada sam otišao posle nekih 10-15 dana, požalio sam se jednom doktoru koji me uputio na VMA i na VMA sam ostao mjesec dana nekim ispitivanjima. Nakon mnogobrojnih analiza i neizvesnosti koje je bio izložen mjesec dana na Vojno-medicinskoj akademiji, Aleksandar i njegovi roditelji su saznali da boluje od multiple skleroze. Samo saznanje ne bi poželao nikad. To je za mene katastrofa bio. Ja sam to već jednom izjavljivao i u štampi i svugde ja sam bio na ivici lošeg rasuđivanja. Znate, imate decu i saznate nešto, a za mene to je bilo strašno zato što sam znao šta je multipla skleroza, šta donosi, kakav krajnji ishod može biti, to je za mene bilo strašno. Da nije nešto u porodici tog momenta kliknulo kad sam se ja vratio, kad sam ga ostavio u Vršcu u vojsci da se razduži, verovatno vi ne bi sa mnom pričali, a šta bi bilo s mojom porodicom, to niko ne zna. Znate, na što mislim, do čega je to došlo? Ona kratka nit između rasazivanja. Tako da je to za mene bio poraz strašan. Još poraznije je to kad dobijete i pročitate tu otpusnu listu na kojoj piše da bolest nastupila pre služenja vojnog roka, a vojni rok nije izazvao pogoršanje. I danas dalje tvrdim, ne slažem se s tim. I nikad se neću složiti. Ma koliko ja bio laik za medicinu, a jesam, laik, ali nisam neobrazovan, nisam glup. Jako dobro čitam između redova. To vreme kad je on služio vojsku, ja znamo da je to završilo se bombardovanje, haos, ovo. Iako sam ja pisao dopise i molbe za njega, da mu omoguće lečenje u vojnim ustanovama, nadaju se normalno VMA kuće, jel? Koliko toliko. I gde sam i danas danju čuvam te papire, da sam ja decidan bio. Niti meni treba da ja tužim državu ni vojsku, šta, materijalno. Šta će mi je materijalno ako ja izgubim dete? Ne prodajem ja decu pre, ni državi, ni bilo kome drugom. Ali se nikad neću složiti i žao mi je sad, iz ove perspektive, žao mi što nisam tužio i vojsku i državu. Ne trebaju mi pare, neka mu obezbede egzistenciju. Tada je otpušten iz bolnice i iz vojske vraćen kući bez ideje gde bi trebalo da nastavi lečenje, pošto kao civil više nije imao pravo da se leči na VMA. To što je on imao
mogućnost da bude jedno vreme na VMA, je samo zahvaljujući pojedincima, dobrim pojedincima, nekim ljudima, neke normalno ne mogu ni da kažem imena, ili razumevanje njegova doktorka Tajevica Dimčić, divna žena, koja ga sve vreme vodila na VMA, ili taj Ranko Rejčić koji je načelnik, normalno, neurologije na VMA. To su ljudi koji imaju neko razumanje, ali nisu ti ljudi koji odlučuju o nečemu. Zato je sad Aleksandar moj u ovoj situaciji. Šta će biti sa Aleksandrom, na primjer, s njegovom porodicom kada ne bude roditelj, jel? Zato sam ja besan na društvo, na grad, na sve sam besan. Iz mene izbija gnev. Nešto je moj sin u pitanju. Ponavljao sam i još je bilo tih nekih i novinskih natpisa i ostalo. Ljudi ne shvataju jednu stvar. Svako misli to mene neće da snađe. Ne do Bog nikad. Bolest ne bira adresu, ne bira ime i prezime. Sve to išlo nekako teško. Ja i otac smo, znači, bukvalno danonoćno svakodnevno tražili načina da se meni omogući to lečenje. Ali država to u tom trenutku nije imala razumevanja. Mi smo čak i pisali pismo Generalštabu da se odričemo, da ćemo da tužimo vojsku i tako nešto. Jednostavno tražili smo pravo na život, znači da se lečim. Iz razloga zato što i dan danas ti lekovi koji, da napomenem, oni ne leče obolenje, oni samo možda neki 30%, možda ja grešim, ali prema mojim saznanjima za sve ove godine 30% usporavaju napredovanje bolesti. Su bili jako skupi i dan danas ih je jako teško dobiti. I naravno, prve neke doze lekova mi smo morali da kupimo. A to je cifra astronomska, neverovatna, znači na koja god vrata da pokucamo, znači potreban je novac. Ja u to vreme sam morao da prekinem studiranje moje, znači zbog toga jer je to zaista skupo bilo, neizvodljivo sve. Bilo je preče zdravlje na prvom mjestu. Danas se stvari nisu mnogo promenile po pitanju toga. Samo veoma mali broj pacijenata može dobiti tako neke te lekove. Ukoliko želi, može da ih kupi ako ima novca. Pojedini lekovi koštaju i do 30.000 eura godišnje. Znala sam ja u startu šta je to, kao je to bolest. 100% sam bila uz njega i bodrila sam ga i išla sam i dok je bio u vojsci i na VMA i kroz ceo tok lečenja. Davala sam mu i ja isto injekcije. To je bila kućna ona nega, mislim, kad je kuće primao. Evo, posljednje vreme, tu sam uz njega da ga podignem, da mu pomognem, da mu dohvatim, da šta god, mislim, mogu. Kako za tebe izgleda jedan dan? Dan. Pa, moram da budem sa njim, znači prepodne, tokom ustajanja, onda on posle sve sam. Možda samo moram da ga smestim u kolica. Ostalo je sve na njemu. Možda mala pomoć oko oblačenja, ali dobro. U principu okej. Posle on sam funkcioniše do uveče. Aleksandar Kalabić od skoro živi u podstanarskom stanu u naselju Oslobodioci Valjeva sa nezaposlenom suprugom Nadom i 2 dece jer je svoj stan morao da proda zbog troškova lečenja i života. Trenutno im je jedini prihod 26.000 dinara koje Aleksandar prima na ime tuđe nege i pomoći. Nestaju nekretnine ostao. To što vam Aleksandar malo priča, da, lečenje bolesnika od multiple skleroze košta između 25 i 30.000 eura. Zdravstveno osiguranje ne pokriva ništa. Pokriva vitamin, pregled ili kad ode u bolnicu da primi kortikosteride. Neka mi kažu da pokrivaju injekcije Rebif, Kompakson, Interferon, Betaferon. Ne pokriva. Možete da imate sreću da upadnete u neku studiju da ima toga iz donacija, pa da ste tu prijatelj s nekim i da primate te injekcije, što je sve Aleksandar vama objasni, koje drže bolest pod kontrolom. Ostalo? Ne. To ne. Znači, niko vas ne pita kako. Snađite se kako umete. Nabavljajte to što možete da nabavljate, kao što smo radili, a onda novac poneste, prodajete nekretnine i ostalo. Zato živi privatno.
Ovdje je u Kolubari, preko puta je stan koji je bio prodan. I tako, pitanje je, zato pitam ja dok. Trenutno ste i ti supruga nezaposleni. Kako se borite sa situacijom, kako uopšte izlazite na kraj? Kao i većina drugih, veoma teško. Jedina primanja koje imamo su naknada za tuđu negu pomoć drugog lica i to je to. Pomažu roditelji koliko mogu, ali to je veoma teško. Znači, mi znamo u kojoj zemlji živimo i šta da vam kažem, znači, jako teško. Ja sam, eto, da napomenem, to sam već jednom rekao, 2012. godine bio zaposlen u Dečjoj biblioteci na ime javnih radova. To je bilo najlepše iskustvo u mom životu, ali veoma sam i teško podneo kada se to zaposlenje završilo. Tih 9 meseci koje sam proveo u biblioteci su bili divni zato što sam osjetio da ja pripadam nekom. Pripadam ovom društvu, da sam koristan i davao sam svoj maksimum. Ne samo ja, nego sam ja tamo imao još 2 kolega, osoba s invaliditetom. I to je bilo odlično i to kad se završilo sve je stalo. Tako da sam bez posla i ja i supruga, sin ide u 1. razred i to bez pomoći roditelja teško bi mogli da guramo neku našu priču, ali moja supruga je jača onako od mene, onako malo još veći borac. Tako da to sve ide da sada se borimo, pa ćemo vidjeti kako ćemo i šta ćemo. Za skupe lekove za koje Aleksandar verovao da će mu pomoći da ozdravi, sada se nikada ne bi odlučio. Jedan, od razloga zašto ja sedim u kolicima je, lekari se ne slažu sa time, taj što da dođete do takvih nekih medikamenata, a da ne platite, je da uđete u kliničku studiju, kliničko ispitivanje leka. Tako da sam ja 2010. godine ušao u jedno kliničko istraživanje, a od lekova sam sve do sada ti koji se daju, znači pacijentima multiple skleroze, probao. Od jednog leka sam imao, znači, tako nus pojavu da je meni bukvalno stomak otvoren na živo, dobio sam taj absces, tako da postoje kontraindikacije, može da bude i ne mora. Kod mene se ovaj zadnji lek odrazio ovako, dobio sam taj veliki mišićni spazam i kretanje moje postajalo sve slabije i slabije. I tako da jedina terapija i opcija kojom se danas sada lečim i koja me podigla iz kolica je ulje od cvetova kanabisa. Znači, iako ga danas mnogi osporavaju, ja ga uspešno koristim već 4,5 meseca. Od doze koju sam uzimao 3 puta dnevno, pa do 2 puta dnevno, sad sam došao na dozu od 1 puta dnevno i funkcionišem, znači, savršeno normalno. I sad sam po terapijom i evo pričam sa vama. Nikakvih nuspojava kao kod tih lekova koji su bili uzimanje jednog takvog leka koji se daje pacijentima od multiple skleroze, izaziva temperaturu, malaksalost, preznojavanje, jako teško funkcionisanje. Ali nemate opciju drugu, nemate izbora. U našem ranijem razgovoru si rekao da iz ove perspektive nikada ne bi se odlučio za hemiju kao što si se odlučio ranije. Tako je. Pa evo, već je 14 godina kako ja imam dijagnozu multiple skleroze. Zaista sve na svetu što postoji, znači sve na svetu što postoji mi smo probali, znači zajedno sa ocem, znači zahvaljujući i njegovim poznanstvima, ljudi koji ga poštuju i cene, ja sam došao, znači, i tada bio do tih nekih lekova i svega toga, ali iz ove perspektive zaista nikad više ne bih pristao na lečenje lekovima, odnosno hemijom. Ali evo šta se tu dešava konkretno kad uđete u studiju. Vi potpišete ugovor na svoju odgovornost. Taj lek može da vam pomogne ili da vam odmogne, da vam ne pomogne.
Iz studije možete izađete kad god želite. Ali će oni naravno, studijski lekari, da vas ubeđuju da to ne radite. Zato što oni imaju novac, zato što više studijskih pacijenata imaju, to veća korist za njih, veća dobit za farmaceutsku kuću. Po tom ugovoru u leku koji sam uzimao, znači taj zadnji put, prve rezultate trebao sam da saznam posle 2 mjeseca, da li je placebo ili je lek. Rezultate nisam saznao nikad. Posle 2 godine sam inicijativno vidio, znači da je to došlo, znači da nema dalje. Ja sam došao od nekoga koji je potpuno sposoban, hoda, radim sve normalno, došao sam nekoga do štapa, došao sam do pomoći, da moram da se pridržavam za nekoga, jednostavno sam bio je veliki otpor da ne odustajem, ne s moje strane, nego s strane studijskih lekara. Nakon lošeg iskustva, Aleksandar se okrenuo zdravoj ishrani, pozitivnom stavu i alternativnoj medicini. I da se razumemo, nije lako kad znate šta ste bili, pre svega toga i šta ste sad. I hvala Bogu da sam uspeo da dođem do saznanja o lekovitosti kanabisa, za koji se nadam da će se legalizovati u medicinske svrhe jednog dana ovde kod nas. Da ne moramo da kupujemo na crnom tržištu jer ne znate šta kupujete. Nenormalno je skup. To je, ali nemate izbora. Znači morate kupite i ja evo već 4,5 mjeseca, kao što sam rekao, koristim. Nemam spaza mišića, ustajem, duže stojim, počinjem normalnije da funkcionišem. Bez njega je moje ustajanje trajalo najmanje sat vremena. Sad to traje minut, 2, 3, eto. Kako dolaziš trenutno do kanabisa i kako se kreću te cene, ako to možeš da nam kažeš? To je tajna, znači, to je velika tajna kako se dolazi do toga. Nažalost, kod nas to sve ide na crnom tržištu. Reću samo da je jedna od opcija nabavka u Holandiji. Cene se kreću od 200 eura do 600-700 eura, znači to je nevjerovatno koliko je to skupo. I opet ponavljam, vi ne znate šta kupujete. Poenta priče je da ovaj lek treba da bude dostupan svima, jer ovo ne leči samo moj zdravstveni problem, nego leči mnoge druge probleme. Uvek vidite ko je za nešto, pa makar i probati, a odmah vidite neko kome je interes njegov profit. To su oni koji se zalažu za farmaceutske kuće, kojima udari pena na usta maltene na medijima. Ne. Ja se opet nadam da ima normalnih i svesnih ljudi u našem društvu, da će sigurno, ne samo njemu, nego bezbroj ljudi koji imaju rezultat omogućiti, ali ništa nezakonito, normalno staviti u legalne tokove, bilo šta. Legalizacija kanabisa u medicinske svrhe i njegova upotreba u lečenju najtežih bolesti jedna je od trenutno najaktuelnijih tema kojom se naše društvo bavi. Tribina na temu upotreba kanabisa u medicinske svrhe održana je nedavno u Valjevu, a na njoj je pored farmakologa i medicinskih stručnjaka učestvovao i Aleksandar Kalabić. Ministarstvo zdravlja oformilo je i radnu grupu koja se sastoji od pristalica i onih koji su protiv legalizacije kanabisa kako bi se donela konačna odluka. Mnogi argumenti govore da kanabis zaista treba da bude legalizovan. Kanabis je inače trenutno zabranjena supstanca, ne samo kod nas, nego u velikom broju zemalja širom sveta, ali se to stanje menja i u mnogim zemljama je kanabis sada, njegovu upotrebu u medicinske svrhe je legalizovana. Tako, na primjer, u Kanadi, u Nemačkoj, Holandiji, Češka i sad tu naravno među tim zemljama ima još drugih, postoje varijacije u tom obimu legalizacije kanabisa i stepenu korištenja u medicinske svrhe. Najdalje su otišli možda Izraelci koji imaju jednu kliniku za sada za lečenje pacijenata sa neurodegenerativnim oboljenjima kao što je multipla skleroza, Parkinsonova bolest, Huntingtonov sindrom i tako dalje.
i oni u toj klinici leče pacijente isključivo preparatima prirodnog kanabisa. Mi se u udruženju Legalizacija zalažemo za to da se legalizuje upotreba prirodnog kanabisa u medicinske svrhe. Udruženje Legalizacije Srbije se zalaže za legalizaciju kanabisa kako Srbija ne bi prošla kao Slovenija, koja je pre nekih godinu dana donela nov zakon o psihoaktivnim supstancama. Taj zakon je legalizovao upotrebu preparata, da kažem, na bazi kanabisa, ali isključivo onih sintetskih. Zapravo, tim zakonom je dozvoljen je uvoz već gotovih preparata i dozvoljeno je farmaceutskim kompanijama da se bave proizvodnjom sintetskih lekova. Mi već izvesno vreme upozoravamo javnost da bi, ukoliko do slične situacije dođe kod nas, to bilo pogubno, jer u Sloveniji danas, godinu i po dana nakon promjene zakona, imate situaciju da je ulje kanabisa koje ljudi traže u 95, da kažem, posto slučajeva je i dalje se kupuje na crnom tržištu i dalje je ilegalno, a prodaje se naravno po astronomskim cenama kao što se prodaje i kod nas. Problem nije rešen, pacijenti nisu dobili prava da se zaista leče onim što smatraju da im može pomoći, a s druge strane farmaceutske kompanije su dobile priliku da uvećaju svoje prihode. Prirodni kanabis je neuporedivo lekovitiji nego sintetički THC. Naša inicijativa je da se ljudima, da to isto pojasnim, omogući da se leče lekovima, biljnim lekovima napravljenim od prirodnog kanabisa. Znači, naša inicijativa nije inicijativa legalizujte marihuanu, pustite je na ulicu, pustite svima da duguju. Ne. Mi želimo da se omogući ljudima kojima lekovi na bazi prirodnog kanabisa mogu pomoći. U nekom slučaju simptomatski, da im otklone samo simptome, u nekim slučajima i da ih izleče. Znači, da se to dozvoli. Trenutni, da kažem, principalni sukob u komisiji se ne vodi oko toga da li THC leči ili ne. Jer jedan deo komisije koji je navodno protiv legalizacije, on uopšte ne dovodi u pitanje lekovitost, lekove na bazi THC-a. On kaže da, a evo, mi imamo sve podatke o tome, pogledajte Sativex kako leči, pogledajte Marisol kako leči. Ali ne žele da čuju o tome da je potrebno dozvoliti lekove na bazi prirodnog kanabisa. Svoje iskustvo sa kanabisom na tribini je podelio i Aleksandar Kalabić, koji se prvi put nakon uzimanja ulja kanabisa naspavao 8 sati i prvo jutro već osjećao bolje. Primećujem na sebi svakog dana neke pomake, sve bolje i bolje. Mogu mnogo duže da stojim i ono što sam postigao da uradim, a što nisam u poslednje 2-3 godine, to je da sam odskoro, moj otac znao, najviše vremena provodi sa mnom, uspeo da uradim nekih 30-ak čučnjeva, što je za mene bila nemoguća misija. I kao što su mnogi već vidjeli, uz nečiju pomoć ja sada mogu i da stojim bez ikakvih problema i duže od pola sata. I možda i više od toga. Tako da se nadam da ćemo da istrajemo u ovoj našoj borbi i hvala mojim prijateljima koji su danas došli ovde da podele svoje znanje sa nama. Hvala im. U Aleksandrovom životu muzika zauzima veoma bitno mesto i njome se bavio do pre godinu dana dok mu se stanje nije pogoršalo, kada su počeli da mu se grče mišići u rukama. Poslednjih 20 godina Aleksandar je svirao i pevao, a u poslednje vreme je svirao sa svojim ocem, poznatim valjevskim muzičarem. Od muzike neću odustati nikad. Sada mi je u prvom planu, znači da se ja oporavim i naravno prvo sljedeće što ću uraditi to je da nastavim da se bavim muzikom. Muziku slušam i to je nešto što me ovako čini srećnim, hranim i veoma često, znači volim svog oca, slušam kako peva, to me čini srećnim, radosnim, tako da nadam se povratku.
Da li se nadaš da ćeš ovom upotrebom kanabisa u medicinske svrhe uspeti i da se vratiš sviranju? Apsolutno se nadam, ali ne može kanabis, odnosno ulje od kanabisa sam da odradi neke stvari. Potrebna je rehabilitacija, potrebna je vežba, ali da bi ja dobio neku banju, to je veoma strašno težak posao u ovoj našoj zemlji. Jedina banja koja je dobra za autoimuna obolenja, zna se, znači i za neka druga neurodegenerativna obolenja, to je banja Gornja Trepča. Ali to je banja u koju da biste otišli vi morate da platite, a cifra je astronomska, jer naše to osiguranje ne pokriva i bilo koju drugu banju da dobijete, to je veoma teško. Ja mogu da vam ispričam za muku koja je bila da bih ja dobio ovo pomagalo, kolica, gde sam odbijan, na primjer, da je moj otac išao u par navrata tamo, da je bilo potrebno jednostavno jedna glupost, glup primjer, koji ja automobil vozim da bi dobio ovo pomagalo. Da ne pričam za druge neke stvari, ako bi želeo neke štake ili tako nešto, oni vam daju polovne štake, neke koje nisu funkcionalne prema vama i tako. U svim sferama osobe sa invaliditetom nailaze na nerazumevanje društva. Neprimetni su kada su u pitanju problemi sa kojima se suočavaju, zaposlenje, pa i najbanalnija i osnovna stvar kao što je kretanje. Priča se dosta o povlasticama za osobe sa invaliditetom. Da li si ti za ovih 14 godina imao privilegiju, da kažem, za neku povlasticu i da li ti je država ili grad u nečemu pomogla? Ništa. Jedinu povlasticu koju sam ja dobio za ovih 14 godina, to je povlastica za televiziju, povlastica za internet i to je sve što sam ja dobio od ove države. Ovo je problem koji se mnogo godina gura pod tepih. Znači, mnogo godina. I ne priča se o ovome i strašno je što se ne priča. Od ove države za sada još ništa nisam dobio. Ni povlasticu za, evo imam 2 divne dece, kao što vidite, ni povlasticu za vrtić, niti za knjige, niti neku komunalnu povlasticu, ništa. Samo da se ispravim, dobio sam popust od gradskog vodovoda na vodu, eto 50% i to je to. Bitan nam je vrtić za dete. Ja sam par puta išla tamo, kod nas u opštinu, u zahtev da dobijemo besplatno ili pak 50% da nam umanje račun. Međutim, oni su nam rekli da mi nemamo prava na to jer on prima tuđu nego i pomoć, a nije primalac socijalne pomoći. A on je primao tu socijalnu pomoć i država je njemu to ukinuo da bi dobio tuđu nego i pomoć. I sad je ostalo na tome da nismo dobili ništa. Doduše još uvijek jurim, skupljam tu papirologiju, da nekako dođem do tog da nam smanje te vrtiće. Ja znam kad sam odlazio, da sada to ne bude neka politizacija, ja sam odlazio na razna vrata. Najmanje 3 gradonačelnika. Ne interesujem ja. Da pitam, da molim. Dobio sam samo obećanje. Znači, ne pričam, da me ne shvatite pogrešno, da ne pričam ja, ova vlast onova, ma ne zanima me, bre. Ne zanima me. Zanima me on i zanimaju me sva druga deca ili ljudi ili mladi ljudi koji imaju ovakav, sličan ili još gori problem. Za sve možemo da odradimo, da pomognemo, ali za te ljude ne. To je priča. Ovo što barijere, pa evo tih barijera koje ima. Koliko on da uđe u zgradu opštine, može onaj prvi deo. U lift ne može da uđe ili ne može da ode na spratu. On ne može da uđe u biblioteku. On ne može da uđe u poštu, glavno. Da ne nabrajam, neko ode lupam u poresku upravu, ne može da uđe. Znači, one priče što je on navodio, uvek je ono, znaš, nema diskriminacije, nema kakvi, nema. Rampa na ulazu u zgradu koja Aleksandru omogućava da izađe iz stana poklon je od uprave grada i jedna od prvih reakcija Valjeva na potrebe osoba sa invaliditetom. Sva sreća živim u prizemlju, ali opet tu je bilo neki 7 stepenika prepreka da je to savladam, nije bio nekakav gelender.
rampu, naravno, ni Gelender, znači mnoge zgrade u našem gradu nemaju, nemate normalan pristup institucijama. Veoma se otežano krećemo i rampu sam dobio zahvaljujući priči i poznanstvu mojih roditelja i prijatelja koji su, eto, imaju neki uticaj u opštini. Zahvaljujući njima dobio sam, znači, tu rampu, tako da sad malo normalnije funkcionišem. A od početka ove godine 2 mjeseca sam sigurno proveo u stanu, jer nisam bio u mogućnosti da siđem i da izađem. Neki ljudi, znači, poznavajući mog oca, su inicirali da se to uradi. Da njega nije bilo i toga da nije bilo ta rampa, nikad ne bi bila urađena. To u društvu što svi se zalažu za njih. Ja to sasvim drugačije gledam. On to mnogo meko gleda. Nežno i meko. Fino gleda. Društvo se za lica sa invaliditetom, bilo kakvi problem, zalažu samo deklarativno. Kada? Kad su izborni ciklusi. Tačno ono što on kaže. Kad ugase se kamere, priča je trajala 7 dana, jao šta se desilo i kraj priče. Neka dođe neko, neka me razuveri. Nema teorije. Kada je radio u biblioteci preko tih javnih radova, da je neko u gradu malo razumevanja ima, on je mogao da ostane da radi, da napravi jedan pozitivan korak, ne bi napravio nikakvu grešku da ga društvo osudi, pazi, zapošljavao je ovoga i onoga. Nismo mi, moj sin i ja, nismo mi partijski ljudi. Ali se moglo to uraditi šta? Omogućiti da neko svojim radom, pored svog zdravstvenog problema, želi svojim radom da svoju porodicu, bude koristan svojoj porodici, da svoju porodicu izdržava, da svoju decu izvede na put. Snagu Aleksandar najpre vidi u svojoj deci. Deca me najviše motivišu, oni su pokretač. Kao što moj otac kaže meni, ja sad tu rečenicu njegovu, eto, sam umemorisao u glavu i drugim ljudima govorim, u stvari prenosim ono što je on rekao. Znači, ja sam svoj životni cilj ispunio. Znači, imam 2 dece koji su iza mene i to mi je podstrek da guram dalje, da se borim dalje. Njih 2 kad vidim da su srećni i zadovoljni, pa mene ništa ni ne boli, iako bi me bolelo i ne smem sebi da dozvolim, znači da padnem. Znači, ne smem. Ali da bi, eto, neke stvari se na bolje promenile, treba i društvo da mi pomogne, da. Šta sa naraštajem? Njegov život ima smisao, ja sam rekao, život ima smisao. Koji? Postojao si. Ako ćemo da nestanemo, nestaćemo i ti jednog dana i za tebe neko ostao. Ko? Sin i ćerka. Ali trebaju li taj sin i ćerka da žive, da se obrazuju, da postanu dobri ljudi, čestiti ljudi? I što je Aleksandar kaže, da ih usmeravaš, da postoje različitosti, da se ovo svakome može desiti. Ali to ne možeš ako nemaš pomoć ne samo od svojih najbližih. Mora da postoji pomoć i društva. Ali vidna ta pomoć društva. Nije sva priča završena što je se uradio prilaz ovdje njemu iz ulaza. Ne. To je jedan samo mali segment. Da mu omogućiš da izađe uzme vazduh. Ja sam u prethodnom stanju njega morao da nosim na leđima sa 4. sprata, da ga nosim na leđima na 4. sprat. Pošto nije postao lift. Znači, ovo je jedan mali segment koji je jedna mala žrtva društva, opštine, gradske uprave koje stvari za njih. Šta ti smatraš da bi, kako društvo bi trebalo da ti pomogne, na koji način? Šta je ono što bi za tebe bilo realno da postoji? Pa pre svega kada bih se zaposlio, znači negdje gdje bih 8 sati, pa neka je to i više od 8 sati, bio koristan nekom, znači to bi mi mnogo olakšao. Zaposlenje za suprugu, znači dosta bi nam olakšao. Znači, veoma je teško sada, znači, živjeti od tuđe nege i pomoći. Ovo nije samo moja priča, nego priča mnogih drugih. Nažalost, ima i teži slučajeva od mene, znači. Kad vam to kažem, možete zamisliti.
Tako da društvo može da nam pomogne na taj način da nas primeti pre svega. Da izađemo iz te zone da nas niko ne primećuje. Može da nam pomogne tako što će nam olakšati pristup nekim institucijama kojima nemamo pristup. Zbog toga što se rampe zagrađuju, što ne postoje oboreni ličnjaci za kretanje. Znači, ima mnogo stvari koje su jednostavno, to je apsurdno i pričati o tome. I reci mi još, kako ljudi reaguju na tebe? Pa reaguju tako što znaju da se ja bavim nekim zdravim stilovima i života i ishrane. Da se onako borim da sam pozitivan. Oni prihvataju mene tako kakav jesam. Znači, ja sam mislio da to nije tako, ali u stvari jeste. Oni pravi prijatelji me prihvataju tako kakav jesam. Oni mene uopšte ne vide kao lice s invaliditetom, nego me vide onako potpuno ravnopravno kao normalno čoveka, bez ikakvih problema zdravstvenih. A ljudi koji prolaze pored tebe, ljudi sa kojima se susrećeš? Gledaju vas jednostavno onako, neki možda i podrugljivo, da ne grešim, neki onako i sažaljivo, ali verujte, niko ko ima bilo kakav invaliditet, pa mlada osoba, na primjer neka s invaliditetom, niko ne voli to neko sažaljenje, ima potrebe za tim. Dosta njih se iščuđava, kao šta mu se desilo, šta je bilo i tako. Jednostavno, kod nas u ovoj našoj zemlji ljudi su navikli da se bave nekim tuđim problemima, ne polaze od sebe, tako da jednostavno ja sam počeo više i da ne primećujem takve stvari. Ali ja smatram da je veoma teško menjati nekoga ko je već odrastao, ko je stasao čovjek. Mi treba da obratimo pažnju da se oni koji sada stasavaju, znači koji će sutra biti ljudi, da oni prihvate znači tu različitost. A ogromnu snagu daje mu i supruga Nada. Verovatno možda oni koji gledaju pomislili bi i pitaju se možda ne zbog čega si sa Aleksandrom, ali opet odakle ti snage da ostaneš. Mnogi bi verovatno pobegli. Pa nazvali smo zajedno, evo sad će biti u decembru 15 godina. U braku smo 10 godina. Znači ja njega volim. Mislim, ja sam znala u startu šta je to, ja sam ostala sa njim. Ja sam u neku ruku razočaran, besan, ljut, iz mene to vidi i izbija, ali to je tako. Volio bi da me sve demantuje i da se promeni, bit ću najsrećniji čovjek. Nek me demantuje društvo, nek me svi, onda ću biti najsrećniji. Onda mogu mirno da umrem i da kažem, ok, mene je društvo demantovalo, o tim se ljudima misli, o njihovoj porodici se misli, ima ko. Odlično. Onda mogu da bude spokojan. Dok je danas ovako kako je, teško. To što priča Aleksandar, svi se busam u grudu, Evropska unija, ovo ono, majko moja. Ako želimo tamo negde gde je bolje, moramo da vidimo kako se ti drugi ljudi ophode, a kako mi ovdje. Kako ste se vi kao osoba promenili i Aleksandar za Pa ja sam se mnogo promenio. Mnogo. Aleksandar je dete koji je motivac i ja sam neki emotivac, dete koje pada, normalno da mora da pada. Vi ste u najboljim godinama. U mladosti, kad saberete svoju mladost, svoj život, šta vam se desilo? Oduzela, polovina života vam se oduzela na neki način. A šta ima teže za nekog ko je roditelj, da gleda šta mu se dešava sa detetom? Pa ja sam razmišljao 1000 puta kad bi moglo da zamenim ulogu. Kada bi to bilo izvodljivo, ja bih rado promijenio ulogu za njega. Vrlo rado. I to menja čovjeka normalno. Zašto bežate od tih ljudi?
Pa nisu infektivni. Ne prenose zarazne bolesti ili nešto. Da ih sažaljevaju na ulici, tačno. Da gledaju ispod oka, tačno. To ne može niko da... Samo oni koji su normalno, kao što kaže Aleksandar, pravi prijatelji, ili moji, ili naši. Oni uopšte ne razmišljaju. Oni razmišljaju pozitivno, da će to biti sve okej. Što ja verujem, nadam se. Nadam se, verujem se da će se on vratiti funkcijama. Ne mora da igra basket i da trči, ali će biti funkcionalna za sebe i svoju porodicu. Nadam se. A da bi neko sam sebi pomogao, mnogo više nego medicina, lekovi i šta ja znam, pa mora da bude zdrav u glavi. Da bi bio zdrav u glavi, kako? Kad shvatiš da te društvo ne odbacuje, da si potreban, to je ta priča. To mnogo njemu znači. I njemu i porodici, to ga diže, to ti daje volju. Ako ti znaš da te neko gleda da si beskoristan, da si odbačen, ti samo sebi pogoršava stanje. Njemu svaki stres na njega negativno utiče. Samo mu pogoršava stanje. A za njega je stres ako razmišlja sa svojom suprugom šta će biti od prvog do prvog. Šta će biti sa strujom, sa vodom, sa grejanjem, sa obdaništem. Znate, to su stresne situacije. Ajde neka dođe neko na te trikove da mi objasni može li da preživi u privatnoj režiji, da ima 2 dece, od toga 1 đak i da ima tuđu pomoć i ne. A ti si mađioničar ako možeš, ako ti košta stan toliko, šta jedeš? Živiš od vazduha. Mislim, da se ne lažem. Ja sam verujući čovjek i ne bih poželeo nikom, apsolutno nikom, ovo što se desilo njemu ili nama kao porodici, ali mi se nosimo tu. On zna kako se nosi, njegova supruga to dobro zna kako se nosi. Mi smo tu roditelji, nismo ni mi sve mogući. Ali trebalo bi neko da razmišlja o tome šta će biti kad nema roditelja, bilo kod drugih ljudi, kod druge dece, koji imaju iste probleme, teže probleme, ili su u začetku i tako. A i nakon mnoštva problema sa kojima se susrela zbog Aleksandrove bolesti, Nada kaže da je ostala ista. Ostala sam ista, mislim, što se tiče ovako kod nas u kući. A na društvo, ljude, mislim, to da, besna sam na državu samu, besna sam uopšte na grad, na samu opštinu, što se tiče pomoći njegove. Ne samo njegove, u stvari, svih ostalih koji su u njim udruženju i ostalih osoba sa invaliditetom. Kako vidiš vaš budući život? Mi ekser goram, on će da ustane. Ima da ustane do kraja godine, rekli smo iz kolica, obećao jedno, to sam ja rekla, ima da ga dižem svaki dan, da stoji. Sa kanabisom, naravno. Hvala vam i želimo da tako bude. Samo još jednu stvar ja da kažem, ovako ja da ti se zahvalim i hvala ti što si mi ulepšala život i što činiš moj život srećnijim, tako da još jednom ti hvala i... Nećeš nam zapratiš sad, da? Hvala vama. Nema na čemu. Tebi. sam noćas pošao.
Kažu da nije niko nikad saznao na ovom svijetu zašto je živio. Znam da me Bog stvorio, da bih te vječno volio. Il da bi spoznao da prolazan je svijet i onom sretnom i nesretnom valja vrijed. Samo je nebo dom, tu ću se vratiti